Dobar dan, dobar dan, dobar dan. Kao što možete, dobar dan, dobar dan, dobar dan. Kao što možete da vidite, kupio sam šešir. Taj šešir mi treba za kruške, pošto idem sutra da berem kruške. Kao što možete da vidite, šešir je spreman. Šešir je spreman, sve spremno, 200 dinara kad ti ne znaš šešir košta. I sad, šta hoću da vam kažem? Desila mi se jedna velika neprijatnost, a to je da je pukla guma zadnja na biciklu i pogledajte, morat ću novu gumu nekako da nađem. Pogledajte. Vidite kako je pukla guma. I totalno je izišla iz onog bandaša, kako se zove. Totalno je otišla. I molim ljude dobre volje, ako hoće da mi pomognu da se to sredi. Bilo bi dobro da Apatinci se konačno odazovu jednoj humanitarnoj akciji, jer meni ovo biciklo znači i posao i sve, pošto s njim idem i na teren i svugde. Tako da bi bilo dobro da se Apatinci dobre volje jave. Nemojte nikom drugom da pomognete nego meni. Vidite da se ja trudim, a ostali čekaju sve na gotovo. Ja snimam klipove, ostali samo otvaraju račune u banci i očekuju neke donacije. Nemojte ostalima da pomognete, samo meni. Ja pravim i gusle. Nemojte ostalima da pomognete. To je to. Guma, treba mi nova guma. Vidimo se, pozdrav, zdravo!